od Boga i kako pronaći pravu slobodu. Slušajte šta priča momek. Molim vas bez izmišljenih zastava u komentarima. Ti znaš da ja znam za ovog čoveka da on masturbira. Kaže on meni u frizerskom salonu, brate, ti znaš da ja znam za ovog čoveka da on masturbira. Kaže, vidi... Buraz, jeste otišli vi nekad kod frizera i da mi je došao frizer i rekao, ja znam da ovaj lik masturbira. To su meni omiljene teme dok mi šiša. Brate, ako ne pričamo o masturbiranju, ja se ne šišam. Ja se ne šišam, Buraz. Vidi se po njemu, vidi se kako mu se faca nekako izoblikovala, osušila, pun je bubuljica, neuredan i tako dalje. Kada si... Brate, gledaj ja na šta ličim jer masturbiram. Ja lep ko slika, bre. Gledaj kako mi se izobličila faca od masturbiranja, nekada sam bio ono lep dečko. Tebi se malo na uši odrazilo jedino. Da, jel da? Brate, gledaj kako su mi uši bura zbog masturbiranja, pa kao, brate. A zato što zavlačiš kožu, brate, na dole. Debra, ali šta mislite zašto pečurka nosi masku? Zašto lik ne prestaje da masturbira? Ceo si izobličio. Pa kao, buraz. Ceo si izobličio, brate. Počeli zubi ispadati. Da. Zubi, brate, koliko lik masturbira, Debra, sledeće će ono uši da mu otpadnu. Nekome, ti bukvalno radiš ono što ti taj greh kaže. Činite da budeš neodgovoran, da ne voliš druge ljude, da se osjećaš depresivno, jednostavno ceo tvoj život taj greh izoblikuje. I zato ono što kaže u Bibliji, kaže, a želja, kad je začeta, rađa greh, a greh donosi smrt. Buraz, bata od drkanja napravio... Ma šta se iznalo petak? Ne, bata od... Sad mi, šta treba da se razume ovde? Bata od drkanja napravio ono 9 ovih krugova pakla, brate. Strašno. Pakao. Ljudi, znači slučajno nemojte da ste ga uzeli u ruku, izgorećete. Ali ne znam sad kad ti neko drugi masturbira, ali se njemu izobliči faca ili tebi isto, brate? Što najče ne znam. Pošto je dupli greh, naš, ko je tu grešan u stvari? Brate, je se tvoja žena izobličila? Ne, brate, ona zategnuta, bre, ko praćka, bre. Pa šta onda, A mogu ti reći da, ono... A možeš i ti debeo zbog toga? Pitaću je, brate, ne znam koliko uzima za ruke, brate. Da. When he tries to Hristos se rodi into my life again. Brate, ja samo mogu kažem respekt za likove koji hoće smuju ribu na onu priču Hristos se rodi, srećan Božić. Bogu se zarekla. Brate, realno. To je brutalan riz. Jer ako ti riba ne odgovori na Hristos se rodi, brate, realno zaslužuje da gori u paklu. Zamisli napišeš nekome Hristos se rodi i on ti ne napiše vaistinu se rodi. Pa te, bra, pa zamisli, buraz, ajde, sve. Realno mora ti odgovori riba, čak i ako je ljuta na tebe, mora ti odgovori, buraz. Realno, hrišćanski. Ja da? Tako je. Ja sam smuvao najjaču ribu definitivno na Božić i ja se javio i smuvao se juče, znači bomba. To ti pričam, buraz. To ti pričam. Svaka čast. Respekt. ISKR. 9, solidna. Brate, čak i ova može na 10 da vuče. Kunenici, brate, nekako je dobra, Ovaj nogu kako ima dobru, a? Da. A, može lagano 10. Ova radi čučanj sa 60 kila. Šta kažete, alo? Top. Brate, dobra, ko dobar dan. Fali si se za 10. Ne mora da značite, bra, znaš, ne mora... Kompenzuje s butovima. Nogama, da. Buraz, dobra, ko dobar dan, 0,5, podržaj, ja sam 0,2. I? Druže, ja samo njom 0,5 i pijem, bre. Da. Ne, gledaj koliko je dobra riba. Gledaj koliko je dobra, tebra. Samo ugasim ovaj zvuk. Buraz. Gledaj, vidiš šta ima, i ona ima mesec na... Pa već smo nju gledali možda. Jesmo bili ili to ribe počele da koriste ovaj mesec za... Ovo je neka nova moda, bre. Lele! Počeće da stavljaju... Lele! Dobra kod duša. Ma 10. Zdravlje, Vidim da voli da igra igrice. Te, dobra ko zdravlje, bebate. Vidi, ovo možeš kanter da pikaš, bre, pečurka. Gledaj.
Gle, pa napravi si Pucali se... bi se jaja napucali. Tevra napravi, pucače se nafora. Balans. Komentar, balans. Mora i to neko. Subota vs. nedelja. To je dobro, to je dobro. Ali to je to, Tevra. Ja vidim u ovom postu, vidim i Djelića, brate. Vidi ovo. Ovde, braća moja, ovo ono, znaš kao. Ja, brate. Pa kad ste toliki Srbi branite Kosovo, šta sedite tu za kompjuterima od 20-40 godina muškarci? Da, evo sad ću, brate, uzem kalašnjikovi da se zaletim. Te brala, kakvi su to debilni komentari? Buraz, nije to pitanje da li će narod da odbrani Kosovo, nego da li će politika, da li će vlast da, kako zove, pusti ili ne pusti, Buraz, kako zove Kosovo da bude to što jeste. Tebra, Americi, Srbiji, svim zemljama okolo, Albaniji, svima odgovara da Kosovo bude u stanju u kome jeste, da bi mogli realno da prevoze ko zna šta, brate, preko Kosova, kako se zove, da svi zažmure na jedno oko i da se valja, Tebra, gorivo, da se valja ovo, ono, gudra, oružja, burac. Svima odgovara, brate, da Kosovo bude tako nedefinisano. Jebi ga! I zato će i ostati nedefinisano. Ljudi misle da je to sad kao, sad će da reši neko problem Kosova, tako. Brate, nikome ne odgovara da se reši problem Kosova i to je to. Nijednoj državi, razumeš, jer, brate, ljudi prave pare preko toga. Šta priča? Ne kenjaj. Jo, bože, kako ljudi ne koriste mozak. A šta, ne kapiram kako ljudi neće da koriste mozak, lupetaš gluposti. Dobro, ajde, ja ne znam šta pričam, tero ja izmišljam, brate. Ništa, sutra idemo, brate, doći ja pa idemo da rešimo to, brate. Tebra. Idemo sutra, brate, uzet ćemo, brate. Ja, brate, ja tvrdim Kosovo je Srbije, ja ću duhom svojim da se borim za Kosovo. Ne mogu, šta ja mogu tu da uradim sam, ne mogu ništa, ali mogu tera da kažem da je Kosovo Srbije, manastiri su naši dole, to je naše, razumeš? Sad, da će meni neko kaže nisi u pravu, Kenjaš, što da radim, buraz, ali Kosovo je Srbija, čao, zdravo. To je to, buraz. Se ne slažete sa mnom, što da radim, ne slažem se ja sa vama na nekim stvarima, neću vas vređam. Ali vi dođete i meni napišete, ne seri, Tebra, ti si retard, zato što sam ja to rekao. Buraz, se ne slažeš sa mojim mišljenjem? Ćao, zdravo. Ali imam pravo da kažem svoje mišljenje, kao što vi imate pravo da napišete svoje mišljenje. Samo što ja neću vas da vređam, zato što ste vi rekli da nisam u pravu, razumeš? To je to. Jesi danas desna ili leva ideologija? Ne znam što to znači, majke. Napusti, da. Ajmo dalje. Pusti moj komentar. Napusti moj komentar. Ja, ovaj bata 4 minuta priča, ljudi, nećemo ga gledati. Nego je nešto iskenjao i rekao je da hoće na live da dođe. Kako se zove da pričamo na temu, buraz. Evo, Ana rešio, brat. Evo, on se nadao da će ovako neka riba da mu dođe na live, na klip i da kaže bravo, dobro si rekao, razumeš? Da proba da jebe na tu priču. Ali, ja sam u fazonu realno, da dođe buraz lik na live, buraz gas. Lik malo liči na Ljatifa, malo na Bola. Da, baš se zanima šta će da kaže, brate. Šta će da kaže? Šta je Slobo Sijena radio 4 godine u Bosni? Burez, ja ne pričam o tome, ja pričam o sad stanju trenutnom. A možemo mi uvijek da se vraćamo 30 godina unazad, Burez, da pričamo ovo, ono, Tebra, jel tako ili ne tako? Neću uopšte komentarišem te stvari, brate. Ne tiče me se, nisam ni bio živ tad. Jesam, nisam, brate, bio ono pametan. Sada sam prepametan, Buraz, i reći ću svoje mišljenje kako jeste. Zašto tvrdiš da treba da se masturbira i zašto tvrdiš da treba... Da pričamo na live-u zašto da ja tvrdim da treba da se masturbira. Tebra, to moramo da pričamo. Znači, lik mora da dođe na live. Evo, rećemo, sledeće nedelje neki dan da dođe obavezno da pričamo, Tebra, o tome zašto treba da se masturbira. Ćao! Može. Tebra, to je to. Može, brate. Da se napravi kao debata, ono, znaš. Ali treba sidi kod frizera. Ali Tebra, gledao, profesor ispriča najglupiju foru, ja koji nemam 2. Kako je spalje. Kad se on ovo maskirao u Jokera, Tebra, ja ne znam, brate. Pretprošle godine, tako reći. Ja ne znam kad je ovo bilo, brate, ali pretprošle, brate.
Jo, brate. Da, ubedit ćeš čoveka, morat će na live-u da ga izbaca. Bukvalno, Pogledaj da. kako je nacrtao, brate. Pogledaj kako je nacrtao to, ne, brate. Ne, ozbiljno vidi, brate, malo šareno te, bra, vidiš to, ja, dobro je uradio, razumiješ, kao da bude skoro šizofren. Da. Te, bra, to je to. Ako te srvi dlan, onda ćeš nešto dobiti. A ako te srvi kurac, onda si već nešto. Već nešto dobio. Ja to mogu da potvrdim da je živa istina. I ovo je lep komad budale. Ja, brate, ovo je lud, brate, ali to jeste, buraz. Pa nije Kosovo supa iz kesice, brate. Znači, to dok ljudi ne skapiraju, nećemo moći da napredujemo kao društvo. Jer se slažete svi? Da. Brate, pa kao. Desna ideologija je Trump, leva je Biden. Ja sam uvijek za Trumpa, te bra. Uvijek, brate. Jer, da kažem, koliko toliko je on normalniji od ovih ostalih budala, brate. Ali da, jel vas čepec kura, ljudi? Jel vas čepec kura nekad ili jel vas svrbeo? Ja sam imao neke epizode, moram da priznam, evo sad na live-u, imao sam neke epizode. I mogu vam reći, nije ni malo prijatno. I ja sam Nikako. Neprijatno. Najgori je deo kada odeš kod urologa da ti gurne onu četkicu u glavić. Da uzme bris, brate. Lele, kad uzme bris, bolje da mi ga ugrize. Bolje da ga ovako zubima... Ali to ne ide površinski, on gurne batica, onako da... Ma ne površinski, nije to, nego on ga gurne tebra do jaja, buraz. On mi bris iz muda uzme. Tebra. A poslije prvo pišanje posle brisa, gotovo. Gotovo. Buraz. Pa kao, brate. Ja sam u fazonu ako mi se... Zgleo. Ja sam u fazonu ako mi se stvarno to desi. Ako mi se stvarno desi, brate, da krenem da ćelavim ili šta već. A moguće da se dešava, da ga jebem. Ne znam, procenite vi, videli ste u klipu ono pre 8 godina kako mi je bila kosa. Ja, brate, automatski idem, znači kod Ćaleta uzimam mašinu i ovako, i to je to. Ne prozivaj Đotove. Jao da, Đota je bio ovamo, to uspio. A dobro, Tebra, nemoj ti koso presađaš, nego idi na liposukce. Šajse, okej, dobro, okej. Ma, vaca foru, to je pala na pamet, znači, idi na liposukciju, debeli! Znači, šali se, ono, debel si škricao! šali se, djete. Ovo je sve fora, savršaj! Pogledaj mi komentar, molim te. Šali se. Buraz ima potenciji flans, terid, 400 dinara, još jači, podeli se 4 dela i sačuva kosu sigurno 10 godina. Dobro. Šajn se. Za 400 dinara 10 godina miram, brate. Koliko loša fora, Buraz. Što loša fora, tera, što ne se našao što je čovjek debeo, pa debeo je, Buraz. Pa Buraz, ja da sam debeo i da mi neko kaže da sam debeo, šta ja da se uvredim? Pa znaš ko se ovdje uvredi? Samo ljudi koji su debeli. Alo, debeli, smršajte. Znate ona... Klempavi. Tera, evo ga i ja došao, Tera, evo ga debeli. Alo, Tera što neče, ja sam ovdje, Buraz, znatno nadbrojan. Ima ljav koji je debeo, baš. Redovni koji je debeo, baš. Pečurka koji je samo debeo. Ne, Pečurka nije debel, evo ga i huge stuff, Buraz, pakao, brate, brate, nadbrojan. Kakva je ovo institucija? Ali Tebra, znate vi za onu lokaciju, kao zove se Teretana, jeste čuli za to? Šta je tamo, sladoled? Odeš tamo, Tebra, i malo se oznojiš i malo smršaš, znaš? Ajde, debeljaneri, šta je bilo? Hoćete rat sa mnom? Hajde, debeljaneri, naletite, bre. Ajmo, debeli. Evo ga muđa. Ja mislim da može ovaj dečko da se nasisa moje debele kare. Šalim se. Bura, sad si ga malo preterao, iskreno. Čekaj, on rekao debele kare. Debele kare. Eto, priznaje da je debel. I šta jesam ja nešto pogrešno rekao? Sine, rukavice na 100 kg, sledeća nova godina, ajde siso. Huge stuff, huge ljav, redovni i muđa. Te, brat, koliko je to? 700 kila mi došlo u četu. Alo, bre. 800 konja. Buraz, 700 kila u četu.
Pa, brate, ima da krešuje live, koliko ste teški. Koliko opterećenje na live-u, brate. Ja! Lift ne može da krene. Kao za 12 osoba uđe njih 4 ne mrda nigde. Ja, buraz. Ja. Ne sedi da je redovni debeo, brate, nije debeo, nego on pojeo debelog čoveka, bukvalno. Znaš sad kad smo bili u Rumuniji, brate. Jedan je uvek morao peške da ide u lift. A ja, jeste debeli? Ali bio je ljap sa nama. Aha. Ljudi, neću više da se sprdam na ovu firu. Neću više da se sprdam na ovu temu, brate, baš je ono teška priča. Ne. Znaš! Dobro, pusti ga Ljape, nek se ispravi. Jaj, brezdi lud. Ajmo dalje. Ajvar. Da ocenimo ajvar, ja volim domaći ajvar više nego leba da jedem, znaš? Brate, ajvar, dobar ajvar, ima te podočeke, onako vidi se da je umorna, vidi se da uči do kasno, znaš? A može pekla papriku na kube. Misliš? Vidiš da je pekla ajvar, brate. Vi vidi imate podočeke od učenja, tačno se vidi, Tebra, respekt. 0,7, 7 joj dajete, ne, ja, brate, kažem, on meni ova, pa je 7-8. Slatka je, ima ono slatku facu, sad da je to filter da ne, ali, brate, od mene 7, neka 8. O, 8, čak može 8 lagano da bude, da, dobro. Još ajvar, tebra domaći, ima 100%, buraz, vadi prosjek, čak vuče na 9. Respekt. Da su svi na istom mestu vrijeme, pored njih sporije bi prolazilo. Brate, polako. Bez noje. Zašto tvoja vagina voli kiseli? Ovo mi je redovni posao, čisto da vas obavestim. Zašto tvoja vagina voli kiseli kupus? Gdje? Ja znam za krastavac, brate, za kupus prvi put. Je može mazanjem, a ne preko usta. Što je najjače, ja kad sam bio sa njom, uvijek sam je pitao, a šta radiš s tom glavicom kupusa? Nikad nije htjela da mi kaže. Se vide, brate. Ja znam i za sarmu da ide, brate, isto. I misliš da guraju sarmu dole, brate? Sarmu, brate. Znaš, to ti je ono, smanjiš trošak, brate. Skuvaš sarmu, gurne Kiseli kupus sarmicu, izvadi. obiluje vitaminom C koji sprečava... Pa kao te, znaš kreneš TikTok sa ovom Zašto tvoja vagina voli kiseli kupus? Zašto tvoja vagina voli kiseli? Zašto tvoj kurac voli ono patliđan? A nemam pojma, te u pičku materinu. Zašto, brate? Daj, reci mi. Zašto voli zelenu salatu? Znači ovo malo. Očetkaš ga, brate. Malo kondilome skine, znaš kao. Moj kurac voli turšiju, brate. Moj voli papriku, ali moram da izrežem onaj fiti, da napravim rupu. Da. Nego kad je ljuta, buraz nešto me peče, gori, čepec kura. Kad je ljuta paprika... Kada napuni paprike, ja kitom probušim, brate. Alo, kao, punjene paprike jedemo na nas, čime punjene kurčinom? Da. Strašno. I staviš mudo gor da začepiš da se kuva, brate, da izađe meso. Može. Zgrozili, zgadili ljudima sarmu i punjene paprike, gotovo. Sad će jedu samo ono leba i pekmeza. Nama je još nova godina. Buraz, gledaj. Mala voli trez do kupa, Ma topi, meni je tako mnogo. Sreća nova godina. Alo, sreća nova godina svima koji slave. Nego mislite da sutra idu u crkvu? Na liturgiju da se... Mora, pa zapali sveća, ajde, svi u četu amin, buraz. Mala voli trez do kupa, Kakva čurka. Molit ću mađioničara da ugasi svetlo. Ideš u kurac. Ljudi, gdje je Nesto? Ljudi, gdje je Miki Nesto?
Molit ću mađioničara da ugasi svetlo. Nema... Ovo je, brate, na nivou Copperfielda, brate. Kubrick. Big Lale, brate. Da. Gde je, vrate, ovaj Kusturica, buraz, da ovo malo dopre... Da dešifruje. Dešifruje, da. Ako ne zna da isplanira dejt, neće znati da isplanira ni budućnost. Ako ne može da priušti dejt, neće moći da priušti ni ženu. Ako ne zna da rešava probleme, on će biti tvoj najveći problem. I onda komentar. Ako ne zna da kuva, nećete ništa ni jesti. Ako ne zna da ispegla delo, ićete izgožani. Ako ne zna detetu da provedi pelene, iće usrano. I ona kao, hvala ti što si nas javno obavestio o svojoj nesposobnosti. Zašto je postalo normalno da devojke zahtevaju sve, a da ništa ne pružaju? Bukvalno, devojka je u fazonu, kao, dovoljno je što sam ja lepa i što ga volim, on sve ostalo treba da radi. Ne! Treba i devojka se potrudi koliko i muškarac. Pa čekaj, šta misliš? Čekaj, šta misliš da ću ja da budem u vezi, da planiram dejt, da plaćam dejt, da rešavam tvoje probleme, a ti misliš da je dovoljno da mi popušiš kurac? Pa sad kad može kurac da popuši. Šta ti nudiš u vezi? Šta ti kao žena nudiš u vezi? Šta ti meni nudiš da mi popraviš kvalitet mog života? Šta ti meni nudiš da se ja potrudim oko tebe i da ginem za tebe? Moraš ti mnogo da pružaš. Moraš ti mnogo da se trudiš oko mene ako hoćeš da se ja trudim oko tebe. A ne, žene danas, on mora meni da se javi prvi, on mora da se potrudi oko mene, on mora mene da izvede, on mora ovo. A šta ti moraš? Šta moraš? Da uradiš usta i da popušiš kurac, šta? Ajte, molim vas. Žene, malo se vratite u realnost, podhitno, zato što ćete završiti uvek nesrećne, same, nedojebane i morat ćete da se na kraju dana udate za nekoga koga ne volite, nego da biste ostvarili svoju želju da imate porodicu sutradan i jebi ga, uvijek ćete maštati o toj pravoj ljubavi koju nećete naći jer ste bile šta? Kučke. Jebi ga. Znaš, ne možeš sve, moraš malo se odričeš, moraš se trudiš, moraš da naučiš da voliš, jel te? Ajmo dalje. Ova riba! Slatka, brate, neću komentarišati šta bih radio, ništa ne bih radio što potencijalno je malo. Ali ljudi moji, najneprivlačnija stvar kod žene je cigara. Po meni. Buraz, gledaj, ona je cool što mi dune dim. Da mi dune dim ovako. Dobila bi ovako samo lakat u bradu, bam! Dislokacija, da ne može više nikad da uvuče dim. Buraz? Nasilnik. Pa ne, ali šalim se, naravno, šala malo, ali buraz, ne, ako mi dune dim u facu kao da ispane cool. Mrš! Znaš kako bi pljunuo, brat. Automatski bih morao nekako ja nešto da uzvratim. Tebra, ali zaista, cigara i žena. Hajte, molim vas. Šta tebi kao ženi donosi cigara? Da smrdiš? Da izgledaš jeftino? To je to. Kraj priče. Tebra, ja hoću moja žena da miriše, da je fina, da je dobra, a ne buraz da ona puši cigare, ona je cool, krajske trčalice, ovo ono. Boraz! Riba kad zapali buksnu! Buraz! Pa kad smrdi na govna, dođe smrdi na govna, tebra. Muškarac? Okej, brate, ume muškarac da iznese cigaru, ume da bude to cool, razumiješ na muškarcu i kao, nekako i može da mi ide uz muškarca. Ali tebra, žena i cigara, žena i buksna. Pa to je ko govno i mleko, evo majke mi, buraz, užas, meni to Gledaj, to je moja preferenca. Ne morate vi da se složite sa mnom, realno, ne morate vi da kažete baka u pravu si. Znaš, a dobro, ako će podeli buksnu. Ako će pa da, ali opet kažem, meni je to najgadnija stvar, iskreno. Duvanski proizvodi i žene, užas, meni je to pregadno. Iskreno, jebi ga, brate, znaš, meni, da je riba najbolja riba na svetu, da puši cigare, može da bude, ne znam, tebra, Adriana Lima, neće ga prima, buraz. Stvari može samo da se izjebe, čao zdravo, ne mogu ozbiljno shvatiti ja devojku koja purnja cigare, ne mogu ozbiljno shvatiti. I većina muškaraca ne može da shvati ozbiljno ženu koja purnja.
Jednostavno, to je to. Zato što, buraz, ako ti nemaš disciplinu da se odrekneš nečega što čini da smrdiš, što ti narušava zdravlje i svašta nešto, čini da budeš niži kvalitet nego što jesi, kakav ti zapravo potencijal pokazuješ za vezu, za ne znam, za ovo, za ono. Jebi ga, možda sam ja otišao preduboko, ali to je neko moje mišljenje. ISKR. Ma ne seri, bre. Aj ti što se narkomanišeš, buraz, sednemo za ručak, samo pečurka, da vane s cigara iz purnja, buraz. Moramo da ga parkiramo na drugi kraj stola, da ne bi smrdao. Tako da nemoj ti pričaš ne seri, kada jedini u društvu purnjaš. Jedini. Ne seri. Jel nije tako? Jafe, evo, jel mogu da Tako dobijem je, ovde brate. podršku malu? Tako je, živa istina, mora svaki Ništa, put onda udarati od na drugi sutra deo stola. možete vi da pušite od sutra ako hoćete. To će se dogovorimo. Ne, ja ne volim lično, ja ne volim Na kraju cigare. stola, Kažem, i pogotovo žena, buraz. Žena, zamisli žena purnja, buraz i nosi dete. Burazeru. Neka hvala, buraz. Neka ona drži buraz turšiju, buraz i nek purnja. Čak i turšiju da smrdi. Kiseli kupus. Obožavam. Ja sam zavolao TikTok više nego leba da jedem. Nemoj da me diskriminišeš. Buraz, ne, kažem, muškarac je okej da puši, ali žena nikako. Samo izgleda prljavo. Ne može. Vi niste pohabani. Ali nije isto, kako to ne razumeš, ba, šta pričaš liče? Činjenice su činjenice. Zapravo jedina činjenica ovde je da se u društvu ništa neće promeniti sve dok dajemo medijski prostor i pažnju osobama koje svoje neznanje ili informisanost predstavljaju kao činjenice. Reci mi da si se jebala sa više od 10 njih bez da mi ne kažeš da si jebala sa više od 10 njih. Kao, dajemo budalama medijski prostor zato što kažu da su žene koje su se jebale sa više od njih 10 pohabane. Pa jeste, pohabane ste. I šta sad? Buraz, pa ne možeš da, brate, ideš da se jebeš, da naskačeš sa kurca na kurac i da očekuješ da će neko da te veliča zbog toga. Buraz, ako ja dođem i recimo vidim dete na ulici i lupim u šamarčinu ako bam, ja sam spreman na posledice koje su da me njegov ćale prebije, da me njegov ćale možda upuca u noge, da idem u zatvor, da razumeš ono, milion nekih posledica. Znači ja sam odradio neko delo za koje sam spreman da snosim posledice. Tako i žena treba da bude spremna na posledice ako se jebe sa svakim. Ako se i jebeš sa više od 10 njih, tu postoje posledice. Znači, ako niste spremni za posledice, nemojte da radite stvari. I to je to. Kraj priče. Svako treba da odgovara i da snosi posledice svojih dela. Vrlo jasno, vrlo prosto. Žene, volite da pušite kurac? Pa pušili ste 20 kučeva. Jebi ga, respekt, ja to poštujem. Ja volim kad žena dobro puši kurac i kad voli da puši kurac. Ja stvarno to volim, to je prelepa stvar. Ali ja tebe ne mogu ozbiljno shvatim, razumeš, za vezu. I ne ja, nego bilo ko, razumeš? Jednostavno, pomiri se s tim da potencijalno nećeš moći da baš biraš da budeš izbirljiva, jer si, brate, jer nisi birala, razumeš, kome dudlač. To je to, brate, kraj priče. Razumeš? To je to. Jebi ga, buraz. Činjenice, brate. Činjenice. Fakt. Tako da ono. Svaki joj